Što se tiče Doma kulture, znate da se mi zaista trudimo da svake godine imamo što više programa kada je Pionsko leto u pitanju, tako da i ove godine imamo dosta programa. Naravno, oni programi koji su bili interesantni i prethodnih godina, potrudili smo se da ih imamo i sada, tako da ćemo mi krenuti već sutra sa programom Amateri svome gradu. Ranije smo doduše to radili početkom jula i bilo je više dana. Sutra će biti koncert svih sekcija folklornog ansambla, naš hor. Tako da pozivamo sve naše sugrađane neka dođu u grad, u centru grada Bina je već postavljena, da mogu da učestvuju i da vide šta su naši mališani, a i oni stari koji što će veterani učestvovati, da vidi. Zatim, 29.6. imamo koncert klasične muzike. To je jedan od koncerta koji ide u okviru, da kažem, naše sezone. Posle toga, 3. jula imamo koncert, to smo već najavili, koncert grupe Ladno pivo na Omladinskom stadionu. Cena ulaznica je 500 dinara, zaista mislim da je više nego popularno, tako da očekujem da će naši sugrađani posetiti i taj koncert. Zatim, što se Doma kulture tiče, da kažem, idemo na kratku pauzu i nastavljamo avgusta. Od 1. do 10. avgusta mini letni sajam knjiga ovde na trgu. Zatim 2. avgusta imamo Haos animatore, to će biti interesantan program gde će se vatreni šou, led šou, led robot. To je bio, sličan program je bio na otvaranju sportski centar kad je Božićne škole sporta, da, tako je. Tako da je bilo interesantno deci, pa smo ih i ove godine, pa smo mi odlučili da ih dovedemo. Zatim 3. augusta dečija predstava Dinosaurusi u cirkusu, 4. dečija predstava Maša i Medved, 5. dečija predstava Zemlje Demelija. Od 7. do 10. augusta Međunarodni folklorni festival, tradicionalni, ove godine ćemo imati, ako ne bude nekih otkazivanja, pošto smo između ostalog imali, planirali smo i Turke da dovedemo ove godine, nažalost oni su otkazali, ali imat ćemo Bugare, Grke, Jermene, Francuze, Mađare i Čileance. Mislim da će folklorni festival i ove godine opravljati ono što želimo, da prikupi veliki broj naših sugrađana, odnosno da dođe veliki broj naših sugrađana da gleda i da se druži sa ljudima sa raznih krajeva sveta. Zatim ćemo imati 4 bioskopske predstave, negde između 12. i 15. avgusta, to će biti besplatne predstave. Pokušali smo da dovedemo, da imamo one filmove koji su bili najinteresantniji našim sugrađanima, međutim, nekako imamo problem sa distributerima. Kad kažemo da je besplatna predstava, oni žele da zarade što više, pa još uvek ne znamo tačno šta će biti od tih predstava. Takođe, za 15. avgust smo planirali radionice, razne radionice koje bi trebalo da se održe. Vidjet ćemo ili na gradskom trgu ili na Omladinskom stadionu, na Kaleu, ne na Omladinskom stadionu. To su radionice akrobatike, animatori, radionice hodanje po žici, slikanje po licu, vatreni šou. I to mislim da će zaista biti interesantno našim sugrađanima. I na kraju, zadnje dve nedelje avgusta, planirali smo besplatnu školu folklora, tako da pozivamo sve one koji žele, mogu da probaju da igraju, tako da mislim da je ovo što se programa tiče i Doma kulture i ostalih ustanova kulture, čemu mislim da je više nego obično bilo dovoljno kada su ostale ustanove kulture to sasvim u redu. Naravno, kao i ovi programi koji su učestvovali na Pirotskom letu, imat ćemo nekih 47 programa tokom Pirotskog leta i to zaista mislim da je više nego dovoljno. Ja bih samo iskoristio priliku da napomenem da će biti još jedan program od 26. i 27. jula na gradskom kupolištu. Predstavit će se pirotski rock bendovi sa svojim gostima. A takođe bih najavio, naš folklorni ansambl će krajem jula i početkom avgusta biti na festivalu u Plovdivu, zaista jedan veliki festival
i mislim da će biti više nego dobro iskustvo za naše folkloraše.